Zdravo, braćo, sestre i sestričine, rođaci moji, šta mi gledate, sad smo mi rođaci. Nekad smo mi bili Srbi cigani, sad smo svi cigani. I mi cigani smo teli republiku, ali nismo imali lokaciju. Našli smo bili ispod mosta Brankovog, ali nas izbacili. Ali vi Srbi će uskoro da ostanete bez lokaciju. Ima da budete vanzemljaci. Zato se vi Srbi držite nas cigana. Mi smo, stojimo uz vas postojano, kano klisurine. Mnogo vas volimo. Mnogo ste pre lep narod. Doduše, pamet i lepota ne idu zajedno, ali ne može baš sve da se ima. Toliko vas volimo da govorimo srpski na više jezika. Primili smo i vašu veru. Mnogo volimo vaše popove, opraštaju sve grehove. Jedina imana što ne opraštaju i dugove. Nego stalno se pitam, što ste vi Srbi izabrali ovaj Balkan ovde da se naselite? Što ste tu došli, na ovu vetrometinu? Pitam ja jednog brata Srbina, brate slatki, pa što ste ovde došli? On kaže, pa nismo mi tu došli, tu nas doveli još stari Sloveni. Pa kaže, vidim da je neka zajebanci u pitanju. Da su vas vodili mlađi, izabrali bi mnogo bolje mesto, da znate. Ali nemoj vi da se sekirate, Srbi, vi imate velika narodna dostignuća, imate narodno pozorište, narodni muzej, narodni leba, narodnu kujnu, šta hoćete više? Vi ste prvi u Evropu počeli da koristite viljušku i nož. Pa normalno je da ste prvi prestali. Kažem ja mi leva, ja sam svetska žena, prošla sam i sito i rešeto i korito. Ja sam ljudi bila člana veliku komunističku partiju Velike Jugoslavije, doduše više puta me izbacivali, ali me posle i povraćali. Sad kad se setim, prvi put su me izbacili kad sam radila u bivši CK. Ja bila zaljubljena u nekog Duška, popila se ja na Merdevine, a bila ona 48. godina infrabiru. Ja se popila gore na Merdevine, brišem slike od Staljine i od Tita. Kad pevam ono, Dušku, Dušku, ti si moje cveće, srce drugog ne, kad uđe taj Duško, sekreten od partiju. Pa kad viknu na mene, šta radiš bre gore mi leva, au, ja vrisnem, u malda se strmopizdim od ozgu. Da izginem, mlada i neiskorišćena. Kažem, kako što radim, druže sekretenu? Brišem slike od Staljina i od Tita. Kaže, skidaj to govno sa zida. Ja kažem, ja hoću druže sekretenu, ali ne znam koje od ova dva govneta treba da skinem. Oni me izbacili. A onda drugi put, sjećam se, izbacili su me kad sam radila nešto prekovremeno. Prodavala kese na pijac. Taman se ja razdrala. Žene, kese, žene, kese. Kad, evo ga opet ovaj Duško sekreten, ko da me pratio daleko bilo. Kaže, ili ti mi levo, gde si ti na posljednjemu partijskome sastanku? Ja kažem, ja se izvinjavam, druže sekretenu, što nisam došla. Da sam znala da vam je posljednji, sigurno bi došla. Da vam se malo bliže predstavim. Ja, inače, moje bračno stanje je Milenko. A moj Milenko u šali kaže, a moje mračno sranje je Mileva. A šali se, mnogo me voli. Kaki, imamo devetoro deteta, svi su slatki lepi. Da vam uvatim neko. Očuvana deca, bre, šta vam je? Mnogo se volimo, toliko se volimo i strasni smo i dan danas. Jao, kakva strast među nama. A kad se setim kako mi se udvaro kad smo bili mladi, kaže on meni, joj mi levo, koliko te volim. Usta da me pljuneš ako te lažem. A ja njemu kaže, pa ja tebe volim, crko da Bog da da crkneš. A onda on meni odrecituje onu čuvenu našu cigansku pesmu, kaže, žena poema, muškara cep, nebeska šema, život je lep. Žena je rima, ne, žena je strofa, muškarac rima, seks, katastrofa, lepo je svima. I ja tu pristane, pa sam se udala za njega. Mnogo se volimo, nego što se tiče strasti, samo da vam kažem kolika je to strast, upalo nam bilo dete u septičku jamu. Jao, ja izbezumljena trčim, vrištim, kažem, jaj Mileko, dođi dete nam upalo u govna, dođi. On kaže, ajde bre, vidiš koliko smrdi, koji će da ga pere, dođi da pravimo novo.
posle samo iskobeljalo iz rupu. Nedelju dana smo ga luftirali u šupu. Kaže, mnogo se volim, a što mi je ljubomoran, Milenko, samo jedan slučaj ću da vam ispričam, to je bilo opet ta 48. godina, mnogo ziznuta godina, ja se ukočim ko za vraga. I to me steglo u krsta, jedva me odvuko do lekara. Dođem ja tamo, dade meni lekar neku Hofmanovu injekciju. Izađe ja, ispravi se ljudi, ovoga mi krsta. Ispravi se ja, progleda, izađo napolje. Kad me Milenko vide, on se obradova, kaže, joj Milevo, pa ti mi se ispravila. Jo, hvala tebi, gospod doktore, što si mi ispravio moju Milevu, pa kako si uspeo? Pa kaže, dao sam joj Hofmanovu injekciju. Kaže, jo, hvala tebi, doktore, na tu Hofmanovu injekciju. Ali zatvori šlic da ti Hofmane na sebe. Ha ha ha!